Та не маю, чи 29. А що з його гороскопу? Лизанець. А слабе? Лизанець. Озбіль. Андреєва. А коли слабе родиш ти? 90. 90? Младше ти. Андрея, я думаю, не стане. А ти мені тобі, Андрея? Та моє. Да, не, не, але то є стика моя сама телефон з Інстаграм. Коли ти сика? Коли ти сика? Там вийшла вона. Iz novina. Njega voliš? A to, nemaš ono veliko stiklo? Ja, izmjela sam se kao nikad sam. Samo što ja nisam... Briga za njega? Ne, ovo je neka druga stvar, ne mene briga za njega u tom smislu, nego mi je krivo zbog neke stvari što... Ako ima još pizza za mene? Nije on pravio. Čovjek se pravio. Nije on pravio. I šta mi kažeš? A nemoj da pokazuješ da ti je stalo od ovog dela, ne bude pomoći. Meni je krivo zbog nekih stvari. Ma šta je meni da bude krivo? Zato što znam kako sam bila tu. Zbog toga mi je krivo ovako, me uvašta mi zanima. Ne bi u životu oprostila tako nešto. Ne mogu da ga... Meni bi se gadilo da ga poljube, majke. I to na blic, što kaže. Gadilo bi. Nisam rekla da će biti tako. Šta? Pa, ali ful je. Mlađa ti ga. Mlađa? Da. Anči, nemoj više pice čovjeka. Miđo, koja ta, što Viktorija stvara? Stvara nema da podelio, samo ovim...